Najstariji šahovski klub u Vojvodini, Svetozar Gligurić Gliga, ove godine obeležava 95 godina postojanja. Osnovan je 1920. godine pod nazivom Pančevački šahovski klub i od tada je nekoliko puta menjao naziv. Od 2012. godine nosi ime Svetozar Gligurić Gliga i u ovom periodu klub je ostvario najbolje klubske rezultate. Ušao je u najviši rang takmičenja prvu ligu, a u svojim redovima je imao i nekoliko omladinskih reprezentativaca prvaka Srbije, braću Milovana i Miloja Ratković. Naš klub je formiran 1920. godine i po tome, po onome što mi znamo i po tome što se pojavljuje u svim zvaničnim dokumentima, naš klub je najstariji u Vojvodini, jer jedan od najstarijih je se računalo da je šahovski klub iz Novog Sada, Nrška, ali on je formiran 1922. godine, tako da smo mi, da kažem, pre dve godine od njih postojali i šahu, i praktično Pančevo je u šahu na neki način jedan od najstarijih gradova i jedan od centara u Vojvodini pa i Srbiji uz Novi Sad, a jedno vreme smo mi praktično i ispred Novog Sada bili, jer smo imali reprezentativce, znači i u kadetskoj, i omladinskoj, i drugim, i u seniorskim konkurencijama, tako da jednostavno Pančevo, uz, kažem, Novi Sad, su nosioci šaha i do danas. Miloj Ratković, član ovog kluba, bio je učesnik nedavno održanog svetskog prvenstva u Rusiji, gde je u konkurenciji oko 300 šahista zauzeo 33. mesto, što je veliki uspeh. On je poboljšao svoj plasman na svetskoj rating listi za 6,4 poena. Od startne pozicije je 5 mesta iznad. Naravno da smo svi očekivali mnogo više. Bilo je tu baš pehova, ali to je sastavni deo i sporta i šaha takođe. Po meni je iznad svog rejtinga, ako je postigao nešto, onda je već uspeh. Nažalost, mogao je samo u zadnjoj partiji je bio dogovoljen remi da bi potvrdio internacionalnu normu, i to je baš uz malo sreće, ali... Šah klub će sredinom novembra organizovati turnir pod nazivom Legendarnom Gligi u čast u Domu Vojske Srbije, na kojem će učestvovati najbolji šahisti od kadeta do seniora iz zemlje i inostranstva. Prema rečima prvog čoveka ovog kluba, Miladina Mitrovića, u novembru će biti obeležen 95. rođendan kluba, a do kraja godine, ukoliko uslovi dozvole, i otvoren legat Svetozara Gligurića.